Ukoliko i ovu nedelju provodite u svojim domovima, ostanite na kanalu DM Sa televizije. Upravo počinju estradne vesti. Na radost mnogobrojnih fanova, Jelena Karleuša nedavno je potvrdila da je novi album gotov, ali i najavila još jedno iznenađenje. Baš je dobro biti ja. Jelena Karleuša nedavno je zablistala na crvenom tepihu na jednom prestoničkom događaju, u crvenoj haljini sa šljokicama i dugačkim šlepom. Kako je rekla, nakon 30 godina javnog života za ovakve događaje se sprema rutinski. Jelena je također otkrila da je njen novi album završen. Taj album je gotov, ali ne bih da otkrivam više detalja. Ona je dodala da je radeći na novim pesmama imala saradnju sa umetnicima iz američkog show biznisa. 10 godina od kada je izašao posljednji album. Definitivno je bio mnogo dobar, čim ja još uvek postojim. Obično je to samoubistvo u ovom poslu, našalila se Jelena u svom stilu. Ja sam još uvek tu, tako da nešto očigledno dobro radim. 10 godina od kad ja sam još uvek tu, tako da nešto očigledno dobro radim. Tajna je kvalitet. Jelena je također zagolicala maštu svojom objavom gde je samo stajao 31.12. A na pitanje o čemu je reč, ona je rekla da je nešto jako interesantno, ali da ne sme ništa da kaže. Nešto jako, jako interesantno, ne smem da kažem, je li tako? Ne smem da kažem. Mislim, ja bih rekla, vi znam, 1.12. nešto interesantno najavljujem, pa vidjet ću. Ne smem da kažem, ja bih rekla, vi znate mene, ali ne smem da otkrijem. Biće to nešto jako, jako dobro i spektakularno. Mogu da kažem da ćemo pomeriti granice, završila je Jelena, a mi ne sumnjamo da nas sa njom očekuje pravi zemljotres. O, baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja, ni sa kim se ne bih menjala. Baš je dobro biti ja, o, baš je dobro biti ja. Nedavno nam je u gostima bio Lapsus Band, a mi smo porazgovarali sa Emirom. U prilogu koji sledi, pogledajte i o čemu. Dobro došla moja bivša, da mi svaku pokvariš, sve na nulu se upiša, kad se takva pojaviš. Emira, dobro nam došao. Bolje te našao. Kako si, si dobro raspoložen? Naravno, uvijek sam ja dobro raspoložen. Danas izuzetno raspoložen. To je zato što si u DM Sa televiziji, mi nekako tu energiju, to je kružna energija, ti nama, mi vama. Da, cirkuliše sve vrijeme kako sam ušao, kao da sam u neku piramidu ušao ovdje, tako se pozitivno, da. E pa, da, nama je drago da je tako, neka tako i ostane. Šta ima novo, kako si zadovoljan, pesma Anđele za kratko vrijeme, po mom skromnom mišljenju, postigla je nevjerovatan uspeh, da čujemo sada šta ti kažeš. Ja sam zadovoljan, za dvije sedmice bilježi 2 miliona, tako da idemo jako. Do kraja idemo skromno, jel da? Idemo skromno, da, i do kraja godine izbacimo još jednu pjesmu, Raduje Bane Opačić, da čekam da je čujete i mislim da će vam se jako dopasti. Anđele, čekam te dole, kada te olovna krila zabole, priznaj da nisi se smijala dugo, da još sam tvoje čudo. Da li postoji prostora za neke mlade, neafirmisane ljude koji bi vam možda ponudili neku pesmu, neki tekst, eto, da nije Džala, da nije Bane Opačić, da je neko, znači, za koga, eto, nismo čuli, i ponudi nešto dobro. Ali postoji mogućnost za tako nešto? Naravno da postoji. Jedan od tekstova koji će izaći je tako baš jedan dečko koji je neafirmisan. Jako mi se dopao tekst i džabe je, i to je odlično, tako da sjajno. Ali stvarno je dobar tekst, vidjet ćete. Odlično. Što se tiče nastupa, šta se dešava, radite? Radimo. Došli smo juče, idemo sutra. Sada vam ne nabraja nastupe, najbliži je vama ovdje u Beogradu, u Kasini, dođite nam, eto.
Znaš kako kažu, kada uspemo u Beogradu negde da tu publiku skupimo, to je definitivno pokazatelj da smo uspeli. Da, Beograd je stvarno ima specifična publika. Isto tako i Sarajevo, isto moram da kažem, ali Beograd veliki grad i ko uspio u Beogradu, uspio je skupio. Za mene ista si ona princeza, koja matursku haljinu nema, jer neke jeftine stvari su skupe, sad vidiš to. Puno ti hvala, ja očekujem nove pesme i da nam dođeš sa, pa ne može samo jedna, može više pesama i novi album i sve to. I novo auto. Sve, pa zašto da ne? Čekaj, zašto da ne? Sve to nosi, nova pesma, dobar honorar, nastupi nova kola, sve da, to da, ide, da. Sve u krug. Hvala ti puno i puno sreće. Hvala tebi. Anđele, čekam te dole. Sutra od 20 časova očekuje vas najnovije izdanje emisije Veče sa, koju vodi i uređuje Ivana Ilić Labija. Pratili ste još jedne estradne vesti. Vidimo se sutra u dobro poznatim terminima. A do tada uživajte u dobroj muzici samo vaše DMSA televizije.